себе, что ты сосетишь. Šta je sa Lukom i Sašom? Gde su oni? Sud proglašava Srđana Stefanovića krivim za teško delo protiv opšte sigurnosti. Zato što se ne sećam ničega. A moram da se sve... Kako znate da je ovo Sašino telo? Ko je radio DNK analizu? Ja odlično znam kako je biti udovica u Srbiji. Hoću da vidim sina. Jedini izlaz je bio pokriven sa 5 kamera. Oni kažu da kamera nije radila. A da joj kažeš? Šta da joj kažem? Kako se zvala ona devojka? Nataša Vraniš. Ja sam inspektor Dejan Štrbac. Zašto vas je Nataša zvala? Ne vjeruj u iznenadnu smrt čovjeka koji ti duguje 1.000.000 eura. Pogledaj ovo. Jesi ti imao nešto s njom? A ti stvarno misliš da bi te prevario s pripravnicom iz naše firme? Pa ću ti mater za ovo. Moram da joj kažem. Da li ste nekada videli ovakvo penkalo? Samo klimnite glavom ako ste ga skoro videli. Ako ovo izbije u javnost, najebali smo. Nisam ja čovjek sa kojim ti treba da razgovaraš. S kim da pričam, jel čuješ? Mi smo vezani za uvek. Pa, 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 pa